Hajde vas da pitam, kako se čini, kako su prošli izbori na Kosovu, dakle sam izborni dan kao izborna kampanja, gospodine Miletić? Za mene je najvažnije da nije bilo incidenata. To je uvek kada su izbori na Kosovu potencijalna mogućnost, dakle to je važno i toga nije bilo. Za mene je najveći utisak mala izlaznost, iako to naravno nije realno ta izlaznost, ne znam koliko je, 41-2%, zato što su birački spiskovi na Kosovu u katastrofalnom stanju. Niko ko umre se sa spiska ne briše, puno je ljudi koji su u inostranstvu na biračkom spisku, tako da to nije, ali bez obzira na to, to je izuzetno mala izlaznost. I drugi utisak je velika izlaznost u srpskim sredinama. Dakle, rekordna izlaznost. Ne znam, najbolja izlaznost je u Zubinom Potoku na celom Kosovu. Pa među prvih 10 opština po izlaznosti, 5-6 su srpske opštine. Čak, šta vam to govori? Pa to meni govori da su bili jako motivisani ljudi da izađu na izbore. Na ovaj ili onaj način. Da, iako su bile velike podele kada je reč o srpskim. Pa ja ne delim to mišljenje. Čujem puno i pre izbora sam slušao da su velike podele. U čemu je podela između? Pa s obzirom da nije bila jedna lista. Pa nema veze, ali to je sve isto. Dakle, u čemu oni imaju različite stavove? Pa recimo kada kaže gospodin Vulin ko glasa po zahtevu Haradina i Tačija, bit će upamćen kao srpski neprijatelj. To je kampanja. To je kampanja. To se ne računa. To je kampanja. Oni vrše pritisak na one koji možda razmišljaju da glasaju za nekog drugog. Ali suštinski, kada je politika u pitanju, kada su politički stavovi isti, ja nisam čuo ni jedan stav koji se razlikuje čak i ovih drugih stranaka od Srpske liste. Gospodin Janjiću, kakav je stav? Hoće li novi premijer zapravo biti Ramuš Haradinaj? Ja bih samo rekao da je zaista važno da je, što tiče srpske zajednice, da je izborni dan protekao kako je protekao. I tu je jako važna uloga grupe Quint ambasadora i američkog ambasadora koji su zaustavili tu kampanju, bilo puno nasilja i pretnji. Ali to je nešto što, nažalost, politički život izgleda i po rezultatima na Kosovu će pratiti. Ovo su ipak sve, da kažemo, ostaci sukoba 90-ih, ovo što će sada da vlada Kosovom. I vidjet ćemo kako će to da se odrazi. U svakom slučaju, nije Kosovo dobilo stabilnost, ali je dobilo neku vrstu, ako ja to mogu kažem, sazrevanja političke scene Kosova. I prvi put, koliko ja znam, da se pojavljuju među Albancima dve jake liste koje konkurišu, ostaje sad da se vidi da li će samoopredeljenje uzeti svoje mesto ili neće, li bi to tek bilo pogubno za Tačija i Haradinaja. Dakle, vidjet ćemo u svakom slučaju. Mislim da ovo što i Oliver rekao, dugo će trajati natezanje oko premijera i ključna uloga će od sada i buduće biti grupe Quint. To je jasno, to nije dobro u okolnostima da se međunarodne sukobi zaoštravaju i prenose ovde. I na samom kraju treba sačekati još da imamo ko je dobio. Ovo su partijski izvori, Srpske liste su dobili svih 10, ne mogu dobiti 8 ili 9 mesta, ali sve jedno, sad je vruć krompir Vučiću u krilo. Sad nema izgovora, nema alibija. Sve što bude u Srpskoj listi, to će biti pod upravom Đurića Vulina. Dakle, a rekao sam da ja očekujem snažno uplitanje stranaca da isteraju svoju agendu i to će obeležiti naredne mesece. Da, ali iznenađenje i ta izborna koalicija Demokratske partije Kosova koja je nekada predvodio Hašim Tači, dakle sada je u koaliciji sa Alijansom za budućnost Kosova, dakle se i tu pokazuje da je DPK nekako promenio malo politiku. Za mene je iznenađenje. Za mene je bilo iznenađenje kada sam čuo da će Ramuš Haradinaj biti na listi Demokratske partije Kosova. Obzirom da sam ja bio u Skupštini nekih 6 godina u kontinuitetu, pa sam slušao šta su sve jedni za druge govorili i oni su slični, a uvek je među sličnim dele slično biračko telo i uvek je među sličnima veliki animozitet. Dakle, za mene je bilo iznenađenje. I sada je pitanje, čini mi se da je to i Oliver pomenuo, koliko će od tog kolača 35% poslanika biti u stvari Haradinajevih poslanika, koliko
poslanika Demokratske partije Kosova. Čini mi se da su ovi iz Demokratske partije Kosova malo vičniji tim izbornim marifetlucima. Bojim se da bi Haradinaj mogao lako da izvisi za premijersko mesto. I pored toga, ako Demokratska partija bude pravila vladu. Ima tu jedna jako važna stvar, a to je odluka Ustavnog suda nakon poslednjih izbora. A to je da onaj koji je relativni pobednik izbora, a to je Demokratska partija Kosova, mora da da predsednika Skupštine. I praktično je jako teško njih izbeći sada u formiranju vlade. To smo videli nakon prošlih izbora. Da, naravno, ostaje da se vidi. Nadam se samo da, dakle, kod 2014. godine kada su bili izbori, pa je trebalo šest meseci da se formira vlada. Očekujete sada da će biti to brže? Pa, zavisi se sve od Beograda. Po Ustavu mora da budu predstavnici u vladi. Ne znam, baš nisam siguran, tu je Miletić bolje od mene, da baš moraju da budu oni koji su učestvovali na izborima. Ne mora, to ne piše, ali mora jedan da bude najmanje. Da. Najmanje jedan. To je taj prvi problem koji će morati da se rešava. Inače, ja slažem sa ovim što su rekli i Oliver i Petar. Teško da će Haradinaj, koji je bio favorit Beograda, biti premijer. Dakle, jako teško, to smo skretali pažnju i ranije. Iznenađujuća koalicija, koliko je dobra, oni će da analiziraju, ali ojačano je samoopredeljenje. Očekivalo se da će ova koalicija da oslabi samoopredeljenje. A koliko vidimo, nisu puno dobili. Dakle, ja ne očekujem Haradinaja kao premijera upravo zbog te uloge koje će imati međunarodna zajednica. Nekako mi se javlja veselji. A u ostalom, da je bio spreman Tači i PDK da daju mesto premijera, oni bi ostali s Mustafom u koaliciji. Dakle, oni će se boriti za mesto premijera, tako da po meni trajeće jedno 3-4 meseca sigurno. Da, evo kažete, dakle, svi se nekako tu slažete da ne očekujete da gospodin Ramuš Haradinaj ne bude premijer, ali nekako postoje taj utisak i pre izbora, to smo mogli da vidimo i na ostalim stranama i naše štampe, da se očekuje upravo da Ramuš Haradinaj bude premijer. Kako bi to uticalo na odnose Beograda i Prištine ukoliko, dakle, Ramuš Haradinaj bude premijer? Nema tu nikakve razlike da li će biti Ramuš Haradinaj ili Kadri Veselji ili neko treći. Kako da vam kažem... Zašto nema razlike kada vi... Kada Ramuš Haradinaj... S obzirom da je Srbija podigla optužnicu protiv Ramuša Haradinaj. Dakle, kako bi to i sad izgledalo kad bi se seo za isti pregovarački sto? Pa kada retorika koju smo mogli da vidimo dok je bila izborna kampanja, prilično teške reči i od strane Ramuša Haradinaja, pa i ovdje. Bila je optužnica i protiv Hašima Tačija, pa i on prvi počeo razgovor, prvo sa Ivicom Dačićem, pa kasnije sa Vučićem. Dakle, nema tu neke velike razlike. Biće Haradinaj mala maca ako postane premijer, nema tu nikakve sumnje. Njegova izjava da će on da stigne do Niša i ne znam šta, mislim, to je naravno sve u cilju pridobijanja glasova, ali to njemu nije donelo glasove. I na to se više ljudi na Kosovu ne pale. Dakle, više na tu priču ne možete nikoga pridobiti. On je samo takvim izjavama, nije bila jedna, samo podigao lestvicu sebi da će sada morati tu lestvicu on da preskače, tu koju je sam podigao. Za mene je više zabrinjavajuća njegova izjava da on neće formirati zajednicu srpskih opština. Dakle, to je meni ključni problem, bio on premijer ili neko drugi. Jer nemojmo se zavaravati, ni bilo koji drugi premijer, ako bude, neće želiti da formira tu zajednicu. Ali on ima jedan ozbiljan problem. Za tu zajednicu je u Skupštini Kosova glasalo 2/3 poslanika. Dakle, u Skupštini Kosova. Što znači 2/3 građana, je li tako, po predstavničkom sistemu. Oni imaju problem da sada kažu, e sad mi to ne... Mislim, nemaju problem da kažu, nego imaju problem da objasne tamo gde treba da objasne, da oni to sada neće. To je ozbiljan problem i naravno tu i Beograd ima svoju ulogu oko formiranja zajednice za koju smatram odgovornim Beograd, što također, kao i Prištinu, što ona do sada nije formirana. Je li Ramuš Haradinaj profitirao sa ovim slučajem zadržavanja u Francuskoj? Pa, jeste, ušao i u vlast. Jer da nekim slučajem nije ušao u vlast, mislim bi ta stranka išla ispod cenzusa. Ona je i prošli put jedva prošla. Mislim, o tome sam govorio i javno, da mu je Beograd dosta pomagao. Ističući ga u prvi plan, praveći od njega heroja. Sad, to je neki menadžment, vidjet ćemo, svako odgovara za ono što radi. Ja bih samo podsjetio da je vrlo jasno, da je to ponovljeno i od Amerikanaca i od drugih, koja su ta prva tri zadatka
vlade. Znači, to se mora naći u koalicijalnom sporazumu. Jedno je demarkacija, odnosno ratifikacija ugovora s Crnom Gorom sporazumom. Time se stiču uslovi za viznu liberalizaciju. Misle se to sada ispuniti. Tu Ramuš može da pomogne, jer on u Peći su sada osvojili vlast. Tu ima najviše oko Rugove, najviše problema sa zemljištem. Drugi je Srpska zajednica, odnosno nastavak briselskog dijaloga. Ja slažem, tu ne može baš mnogo da se vrda ukoliko neće i druga strana. Od 2014. ako se ja sećam, traju priče, ovakav statut, onakav statut, pa jedan nacrt, pa drugi. Dakle, tu je sad nešto drugo važnije. Tu ćemo onda saznati pravu suštinu sve ove kampanje koje smo ovde gledali, jer mi zaista imamo jednu predstavu o Kosovu koja ne odgovara stanju na Kosovu. Apsolutno. Kad se čitaju mediji, vidjet ćemo šta je iza toga. Da li Beograd hoće da nastavlja briselski dijalog ili neće? To je sad pitanje. Da li ćemo ovo biti alibi? I možda se zato priželjkivo Ramuš, ali, kažem, to je spekulacija. Ja očekujem zajednicu srpskih opština. To je taj minimum minimuma. Beograd je od toga napravio maksimum političkog dobitka. Mora nešto da pokaže. Inače, neće biti podrške u Srbiji za nastavak dijaloga. I posljedna stvar je završavanje posla oko transformacije bezbednostnih snaga. Vidite, ne znam, 3-4 već nacrta su bila. Simulacije rešenja. Učestvovali su ljudi srpske liste i ovi i oni. Tu je samo pitanje da li će sada, zbog ove polupanike od Rusa koje se prave, Amerikanci povećati ulog, da li će oni tražiti promenu Ustava i onog međunarodnog prisustva i tu definisanja položaja vojske. To bi moglo da iskomplikuje stvar. A ako bude se išlo na zakon o vojsci, to onda ćemo vidjeti šta će, kako će Beograd odlučiti, jer on mora onda da donese odluku. Sigurno je da Srbi kogod da se nađe u parlamentu, da je bila i nekih drugih lista, da oni tu odluku bez konsultacije s Beogradom ne bi doneli. Dakle, evo vidite da je Beograd zapravo jako oslabljen, kao što je rekao Oliver, uticaj ne Beograda, nego srpske zajednice. Sada je Beograd postao jači u kosovskoj priči, ako je to bilo ako je to bio planiran u redu, nešto se postiglo, ali mislim da ćemo se nekako Kosovom baviti više nego sobstvenim teškim ovde problemima. Ali čini mi se da i ono što predstoji takođe, ta četvrta tema, kajde da kažemo, kada je reč o vladi Kosova, to je taj i specijalni sud za ratne zločine sa sedištem u Hagu. Tako je, to čeka i to će biti. Ono što je glavno pitanje na koje u ovom trenutku siguran sam nema niko odgovor, ko je putnik za Hag? Da li su to glavne face ili će se pokupiti neki lokalni šefovi? Dakle, to je sada, o tome se priča na Kosovu od kad je došlo do ideje formiranja specijalnog suda i on će početi da radi. On može uticati na političku, specijalni sud, može uticati na političku scenu. Ako ode neko od ovih čelnika ove koalicije koja je dobila izbore, to će biti ozbiljan udarac za... Upravo to. Dakle, ali kada pogledamo, ovo zaista su ozbiljni zadaci koje čekaju vladu Kosova, koliko onda možemo da predvidimo koliko će ta vlada Kosova i trajati? Pa to je zato ti svi ozbiljni zadaci o kojima je Dušan govorio i ovo što vi pominjete, razlog tome je, oni su posledica ove zadnje tri godine guranja po tepih svega. Dakle, i demarkacije, i zajednice srpskih opština, i specijalnog suda. Dakle, sve je to ta opstrukcija, jer ne zaboravite, Albanci su majstori opstrukcije. Dakle, ja sam radio sa njima na implementaciji Ahtisarijevog plana. Znači, oni su genijalci za to i tako i ovo rade. E sada, to jednostavno se ti poslovi se gomilaju i oni će biti isporučeni sada novoj vladi. Kako će se oni izboriti sa njom? Nekim je Bog u pomoć. Moram još da vas pitam, dakle, iz vašeg ugla i dana nakon izbora, dakle, je zvanični Beograd, je li pogrešio što nije insistirao na jednoj listi nakon 2014. godine, odnosno umjesto toga je podržao jednu od pet lista? Pa, znate šta, ja sam sinoć bio izložen pretnjama, jer sam rekao da je Beograd, oni iz Mitrovica odmah znaju da zovu, da je jako pogrešio Vučić. Ne zato što, baš zato što insistirao samo na jednoj listi kao predsjednik države i kao vlada, to je greška, ali da su oni očigledno ukočili
posle saopštenja Kvinta i da su promenili metod rada i da su u zadnji 4-5 dana, to sa terena kažu, fenomenalno partijski radili. Znači, to je jedna mašina koja može kada hoće da radi. To je meni bilo čudno u celoj toj priči. Šta će vam nasilje kad možete da radite propagandom, autoritetom i tako dalje. Tako da, svi ljudi s kojim se ja kontaktirao, niko ne spori dobar rad u zadnja 3-4 dana. E sada, postavlja se pitanje, to što je bilo, može po tepih, ali će da trune. To je bilo. Znači, mi imamo sad koju posljedicu? Mi imamo sad posljedicu jednopartijski sistem. Jednopartijski sistem među Srbima, što je neodrživo. Neodrživo. Jednostavno, ovo je više doba višepartijskog sistema zbog toga. Da li je moglo jedna ili dve liste? Jedna nije mogla, jer i ovi ljudi koji su bili na toj srpskoj listi su s nje otišli. Govorim o Petroviću i ostalim, Srpska liberalna stranka imala svoj integritet, dok su je Miletić i drugi vodili. Ona je bila u okolnostima uključena i izgubila je u Srpskoj listi, to je očigledno. Rašić očigledno sam nije mogao tu da uradi. U nekim razgovorima sam to ranije govorio, još pre 2-3 godine ja sam bio pristalica da budu dve liste, da taj neki pluralizam, neke razlike se iskažu, barem dve liste, a da ne bude pritisak ni na kog ko u ime srpske zajednice ide. Dakle, sada to šta je bilo, bilo, sačekajmo i da vidimo da li baš tačno da su uzeli svih 8 ili 9 mesta i da li će se smiriti. Da li će sada krenuti unutar, to bi bilo najopasnije, srpski revanš. Pa upravo to, dakle, bilo je i tokom kampanje velikih i problema govori među srpskim listama, dakle, sada ostaje to pitanje šta će se dalje dešavati? To je odgovorno, zaista ovog puta, moram kažem, otvorenog Vučića. I ja očekujem njega i dalje da radi posao predsednika Srbije i onaj koji brine i o Srbima. Dakle, očekujem da nađem način da se sve vrati kao što se vratilo u zadnje 4 dana. Ne treba da nas podsjeće Amerikanci, Rusi i ostali. I da se sada tu više nema velike priče oko parlamenta, ali ima oko kontrole procesa. Oko kontrole procesa, pogotovo što će sada Vučić mnoge stvari, kao što sam rekao na početku, doći u krilo. Sve što ne bude valjalo, na njega će ići pritisak. No, nema sad Boga, to je rezultat. Da, kada već pričamo o pritisku, očekujete da i Priština i Beograd sada budu pod pritiskom da se što pre nastavi dijalog u Briselu? Svakako, osim što je i oni koji su medijatori tog dijaloga su u ozbiljnom problemu. Dakle, Evropska unija nema baš jasnu ideju kako sve ovo nastaviti. Dakle, oni su u Briselu svesni da su neki dogovori postignuti, da su neki čak i implementirani. Međutim, oni znaju da prvih 6 od 15 tačaka inicijalnog briselskog sporazuma je zajednica srpskih opština. I pored toga što su, ne znam, dogovori o katastru, o diplomama, o, ne znam, integrisanju prelaza i tako dalje, nekako i postignuti i sa nekim mukama se realizuju. To su važne teme, ali ipak ono zbog čega je ovo sve počelo jeste bila integracija severa. I da bi se Srbi na severu, odnosno pre svega Beograd, motivisao da integriše sever u Kosovo, ponuđena je zajednica srpskih opština. I onda su se ti izbori na severu održali, ljudi su izašli, ovako ili onako izašli, i glasali i tako dalje. I formirane su te opštine po kosovskom sistemu, ali zajednice i dalje nema. Da sam ja pregovarao tada, da sam ja bio na strani Beograda, ja bih rekao ovako. E sad ljudi više nema ništa. Od danas zajednica srpskih opština. Ni katastar, ni sud, ni policija. A zašto se to ne uradi? Pa ne znam, to treba pitati one koji su vodili pregovore. Dakle, kada je Kosovo dobilo međunarodni pozivni broj, pa to je bila idealna prilika da se kaže, e ljudi, odavde više dalje ne može. Dakle, Kosovo nije moglo da dobije međunarodni pozivni broj bez pristanka Srbije. Dobro, ali da li pravimo upravo i te ustupke izbog poglavlja 35? Naravno. Pa ne, to nije nikakva tajna da je za međunarodni pozivni broj otvorena dva poglavlja.
To nije nikakva tajna, ali je nekorektno trgovati kosovskim Srbima i njihovim interesima zarad otvaranja poglavlja. Legitimno jeste, ali ja mislim iz pozicije nekog ko jeste kosovski Srbin, ja mislim da je to nekorektno. Oni ljudi imaju dovoljno svojih muka da sad bi se sa njima još i trgovalo. Hoću još ovo da vas pitam. Dakle, kada pogledamo, još uvijek su preliminarni rezultati, ali kada pogledamo rezultate i oko koalicije Ramuša Haradinaja, pa i samoopredeljenje, dakle, šta nam govori o stanju na Kosovu? Loše. Političko stanje je loše kao i na celom Zapadnom Balkanu. Ceo Zapadni Balkan se nekako vraća na te rane posledice 90-ih. Malte ne, kao da se vraćaju na 97-u, a ne na 2000-2001-u. I to je jako loše. A pogotovo je loše što to ide sa jednim međunarodnim tokom kome odgovara takva atmosfera ekstremizma, nepoverenja, posvađanosti. Govorimo o završavanju rata u Siriji, preseljavanju donekle pritiska terorizma na Balkan, odmeravanju snaga, ko će ovde da drži Rusiju za rep, ko za glavu. Jer Srbija je očigledno jedina gde se ne zna gde će, pa je negde treba staviti. Nije to nikakva velika važna igra, ali za naše živote može biti odlučujuće, za naših 10-15 godina. Dakle, loša situacija. Ja nisam vidio tamo ništa novo. Da se pojavilo nešto novo, kao što je i Miletić rekao, ali zaista programski. Apsolutno mi je sve jedno ko tamo pobedi, a iz Srbije postaje sve jedno. Da li očekujete sad nakon izbora da će se malo spustiti tenzije između Beograda i Prištine? Ne. Ne očekujem. Tek sad treba, mislim, prvo će naravno Albanci se pre svega baviti sada sobom i formiranjem vlade i onda neće verovatno biti previše priče sa Beogradom, ali u ovoj konstelaciji odnosa ja ne vidim šta bi to moglo da doprinese da oni počnu ozbiljno da razgovaraju o ozbiljnim temama, o ozbiljnim problemima, ono o čemu smo danas ovde pričali. Hvala mnogo što ste bili moji gosti. Naravno, pratit ćemo i dalje sve što se bude dešavalo. Dakle, Dušan Janjić, direktor Foruma za etničke odnose, Predrag Miletić, novinar i nekadašnji potpredsednik Skupštine Kosova. Bila je ovo naša tema jutra. Ostanite uz Novi dan.